Talenat. Znaš kakav je slob. Znaš kakav genijalac. Kada možeš puno. Al, brate, mnogo lud. Mnogi te žele. Zvališ me da igram za reprezentaciju. Ovu priliku ne smeš da propustiš. Ali ne žele samo tebe. Mali je sam. Idealno jagnje za klanje. Već i tvoj uspeh. Mi smo tvoji novi menadžeri. Ti se tu više ništa ne pitaš. Čekaj, brate, ti si mene stvarno topio za dug. Nema se ljutiš, Borazir, ali mislim da si sam sebi to uradio. Film Ognjena Jankovića, Zlatni dečko, subota u 21.00.